U današnjem nastavku emisije Kak je lepi naš kraj donosimo vam dijelić programa u sklopu večeri zavičajne baštine koja se održala u knjižnici grada Zaprešića. Spominek pri prelazu bio je naziv razgovora na kajkavskom govoru starih Zaprešćana u izvedbi dviju Zaprešćanki, Paule Ilić i Milice Ružić. Znate, tad su nekad išle ženske, kad su išle pa su se nosile litri pred sobom rakijice, pa su si popile. I ja sam donesla samo dva štamprlinčeka, kad je vas preveć, to ne moram. Zemi su se da jedu, pa si odmotaj. Pa si čekaj, ali ruka mi trepi da ne opade. Je, Bog me pazi, ne onda boš slabo pio. Legeće mi malo pak mi legeće. Znači. Ja si už lijepo popila. Dobro. I ja s njom čekam malo. Kako kapli stul tu lijepo lijepo. Da, da. Čuj. Bog te poživi. I tebe takaj. I sve vas. Živili! Koliko kapli stoliko let? Ode, nas vedi, ode. Čekaj, dobro, čekaj, ili ovaj šlivo. Ti odluči. Ti odluči kako je. Ako nešće voće kušati, imam prave šljivovice. Seli bokal. A, to je pravi frakles, draga moja, to ja sam frakles, te pitala če imaš takvoga neke. To se na vek žepu nosilo, zato su žepe imali. Ovo mi je to ispod fertuna sad, a ovo je od višnjevca malo. Malo višnjevca. Gledaj kak mi ruka legeće čim sam prijela ovaj. Gledaj kak mi ruka legeće, gdje mi to. A pijanistova čer. Aha, to mi je od roda. Znate, njezin? Čača i moj bili su bili vinska braća. Drugo, kako si se to izrazila? Pa kak su bili tak? Nisu bili, oni su bili pijanisti. Je društvo! Društvo je to trebalo. Ovaj je pjevao, ovaj je nije imao glasa, ali nema, ali pjevali su, pijanisti su bili oba dva. Kaj, Djedereć rekla? Ništa. Da, lijepo je, misli se kak je nekad u Zaprešiću bilo. Kaj, sada tu mislim, plašiš ljude, ste popili, idemo dalje. Prije, sad možete krenuti, onda u glavnom treba slobodno. Aha. Kaj, snima se, može. A snima se? Snima se. Joj, pa kaj to mišter? Kaj sad, aha. Onda to sam, počela sam pričati kad se... Pripovedati si počela. Pripovedati, joj. Jugo keramika se je delala. Aha, onda su Bosanci došli delati. To je bilo prije... 52. 52. Evo ga. Da, ali ne znam koliko let. Koliko? 85. 70. Onda je moja mama prala veš za te ljude i parilo je to bilo. To smo htjeli povedati kak se se prije prali. Pralo rubije. A danas imamo to. Evo ovo je veš mašina. Vešte veš mašinu. To smo... Bez struje, bez ulja, bez ičega, ona je radila. Radila je veš mašina i onda lijepo parilo, kak je bilo, parilo. To smo deli u parnicu i gore krpu, na tu krpu debelu, to je domaće platno i pepela. Tak dugo se je kuhala voda, kuhala dok je kipuća van s bačve išla. Onda smo lijepo to sve deli na kola, kravice su to odvlekle na Savu i na Savi smo na korištu to ispirali dragi i zemi, centrifugirali do kraja i doma sušili. Tak smo nekada pravi veš. Samo ovo je malo korito, veliko nismo imali. Takvom su inače znali i djecu kupati, tako niste vidjeli tako. Paulica. Tvoj tata je sapun delao doma. Tako korito. Kaj? Sapun je kuhal tvoj tata na duri. Je, da, je. Lipo si se zmislil da osim pepela i sapun. Prije nek se bao metalo u parenicu rubije, onda ono kaj je bilo jače zamazano se za sapunom. Da, pa sam rekla da je tu veš mašina, prvo se to malo Ona je malo kasnija, ona je došla malo pokle, kad su došli vandini.
Aha. Da. Ja, još se i v korito pralo. Je. A korito je bilo za ono Savu, u Savi. Na Savi. Za prališće, Milo. Na prališću. Bio je led, pomalo smo razbili. Prste nam se zmrznili, ali još, evo, još tu. Da. Sad si me zmislila, naš tu jedan zaprešćan, škvorc, imali je lepe, predivne kćeri, koje su bile poznate zaprešiške puce škvorčevke. Jedna se našla u našemu selu doli pri Gregurinu i s njom sam se puno put našla i Janica mi je pripovedala puno toga o Zaprešiću i o životu, ali neke mi je ostalo jako zapisano. Njezin tata nije dal na dvorišću splahnjivati veš, jer bi došla voda v zdenec i bi se zagadila. Ne, on je rajše krave zapregnu, nametale su se ove korita i sve ga je trebalo ispirati i išli su prema škrijaču dole, prema Savišću i tam se onda pral veš prema tome. Visoka ekološka svijest bi rekli danas, jel? Čuvanje vode. Voda se itekak poštivala. Ne samo voda, nek i zemlja. Je. I ovaj, kaj si ti gotova ili bi još ja... Samo je to staviti, ja te budem prekinila. Gošme, kad se smisliš, gdje mi je moj logožar, molim te? Evo sad. Če ne znam, če je nutras ili je... Marija, je li logožar ono kaj sam donesla ili je... Ovdje, ovo treba. Aha, imali smo i klofere, to sam pozabila pokazati izida. To sve bilo od drevnog. Usisavač. Kad su napravili doma ljudi. Usisavač. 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 Da, da. Pridrži mi malo. Vidli ste na plakatu ovaj... Štruke, kuruze, ne? I tam je... Ovo je lupač. Ne, to bi mi posle. Čekaj, još nisam lupila kuruzu. Jes, jer moj cekar je napravio ovaj, takve peručine. Gde mi ovaj, bum to povedala, isto buš me zmislila, gde mi ovaj lampaš, prosim te. Te lijepo poparvan. Je, to je ovaj zaprešičkoj boji, draga Maja. Nekad su se... Kad bi se kuruze obrale pod štagljom, pribrale ženske i lupile bi kuruzu pri svjetlu od lampaša. Imali su petrolja, nisu imali struje kak mi denes. Mi denes imamo struje, ali nemamo petrolja. Nemamo petrolja. A imamo lampaš, ali njemu je došlo betlehemsko svjetlo u Zaprešić, tak da znate još i to, zakaj sam ga donesla, da vam velim, da je prvo betlehemsko svjetlo kad je došlo u Zaprešić, pratil naš puhački orkestar od glavnog kolodvora do katedrale. Nek se zna. Zato na veku uz lampaš povim i to. Lampaš je sad odradil svoje. Odradil svoje. Da. Idemo sad ide u penziju ili u mirovinu. Ja sad ne znam. Ja ne znam. Čuj, samo ga da ni tam. Kaj si ti, u penziji ili u mirovini? Čekaj, to se smislio. Lijepo te pitam. Kaj pa, da me lijepo pitaš. Sad te lijepo pitam. Ja sam sad pozabila, imam drugo sad. Da ti pomognem. De? Ja nisam u penziji. Nisi? Ja nisam u mirovini, ja sam u penziji. I ja isto. I onda ti? Smo skupa. Je. Dok si u penziji, delaš još. Aha. A kad si u mirovini, onda ništa. A joj, ne, zato... Jel da di si ti? Ja sam u mirovini. U penziji. Jedno i drugo. Ja sam baš sam pogrešila. Jesi, pogrešila si, da, pogrešila si, a učiteljica si, kako si djecu učila? To je bilo on, puta je to bilo najme... Kako si djecu učila kad sad pogrešiš? Ne, neću se sad tako više s tobom spominat, moram ljudima pokazati zake sam ja donesla ove štruke. Spominaj se s menom jer si bomo još dugo let... ostale prijateljice. Aha. Ja sam svojim unucima, pajdašice, svojim unucima sam obećala da ću do 100 godina živjeti. Ja, da, to vam bi trebala baš ispripovedati.
Moji unuci su u Irskoj i došla sam im u posjete. Sad je godinu dan kad sam bila u posjetima i pita me unuk nakon dva kedne, bako, ti meni ne smetaš, ali te pitam kad bi išla da ti kartu rezerviram. Lijepo samo rekla ovak, sine, mislila sam da bi stoti rođendan tu proslavila, pa idem domov. On je rekao, nemam niš protiv. Dogovoreno. Znači, ti imaš bezicirano. Imam. A znaš kaj si mi neki dan povedala? Kaj si buša bula denes? Kaj ne vidiš? Kaj ne vidiš? Da, a poveć sad kad si pokazala. Nove cipele. Nove cipele. Nove cipele. I soknice. I soknice, je, ali zakaj si, zakaj si rekla da buš ti cipele s peticom obula? Da bi možda i tancala. Aha, to. Da bi možda i tancala, ali ako bude muzike, vidit ćemo. I to, znači, dobro. Dobro, idem ja onda svoj del poslava obaviti. Zakaj sam večeras pribrala baš? Ne, to ti je nekako živina bila na tebi. Aha, dobro. Jesen u našim poljima se pobirala kuruza, prije se i bažur pobral i došlo je doba da treba pribrati, kad je priraslo, ne? I onda je bila lupata i ja pamtim, a imam jednu slikicu kako su se nekad ženske zbirale i vi delale po selu koji se danas više ne dela. Dela se zato jer više nema uzgoja, nego je samo, kako je ono, kaj samo delaju, proizvodiju. Je, da, ali ima, ali u Prigorju još ima ovaj, Prigorju još ima ljudi koji uzgajaju, onda imaju mogućnost da ti pošeleju ovak štruke kuruze, ali perušini, zato sam rekla da je treba donesti perušini, jer je perušina bila jako, jako modi u ona vremena. Normalno, a sada su jogići. A kaj se nutra deva, kaj se dela jogiće negdašnje? Da. Perušina i slama. Perušina kaj smo lijepo spali na njih. Da. I našili smo svaki dan i svi smo zdravi bili, a sad imaš madraco s ovakvim oprugama, s onakvim oprugama i sve te boli, sve te tišći, sve te žmiće, a onda nam ništa bilo. I tak je onda perušina imala, znači, veliku važnost u životu. Je. Je. Da. Onda, dalje, od perušine. Od perušine smo sve delali cekare. I na perušinu smo se i nafrkali i tak. I frizure si delali. Svako. Da. Svako jako. E, da. To je bila važnost perušine. To je da. Nije bilo slučajno. Ovaj vanjski, malo onak črni, malo grdi, on je bil za štaju. Nije se ni štitalo. Kad bi se kuruza olupila, tu je, imali su i lupač, jer je kuruza bila i trda i onda kad bi se olupila, onda bi ostala štrukovina. I štrukovina se dela isto korist jer bi ju metali na kup i iz njom bi kurili. I onda kad bi šteli podkurit malo jače i prije, onda bi malo petroleja posipali, polili malo, poškropili po perušini i onda bi deli suće unutra i zapalili i tako smo onda se s perušinom. Onda deca su se zovim štrukom. Ma, malo sam se poplela, nema veze. Dobro, eto tako. Štrukovina je znači služila isto, znači ništa ni hitalo, a deca su se igrala isto tako s ovom štrukovinom. To su bile lepe igračke, svako jačko smo se igrali, čak smo od štrukovine i kravice delali, vlekli smo ih na pašu, tako da znate da smo imali i te vrste da, za animaciju. Jesmo, da. Da, a onda, čekaj, kaj sam još htjela reći, aha, kuruza. Kuruza se, kad bi se olupila, onda bi ju, če je bila malo friška, onda bi ju deli v rol i posušili i deli v žaklice, i nosili melin, našemu gusteku. Melin vam je bil tu nekad i vam je sad ovaj DM. A
onda se preselili dole, Donje Selo, tam gdje vam je ona Bača. Onda tam dvorišće je bil taj Melin i nama je bilo bliže i baš nam je bilo jako naredno pretiv Melin i Zmleti. Zmleti i žgance skuvati, kruh speći i svašta. Je, i žgance smo dali, ali još je neke bilo jako važno, to sam si jako zapamtila, gdje je onako šarica. Teresa vam pokazala tela žaklec. Neko ti je zeo. Ne, žaklec i onda smo morali jako dobro paziti da žaklec zvežemo kak se šika, kak spada, jer ako ne bi dobro zvezali, onda bi nam spuznula ova, spuznula bi nam špaga i rastepli bi i kvar bi delali. Bilo je i toga, onda nam je znal Gustek uvijek pokazat kak se trebalo dobro zvezati žakleca, jel, i onda bi se ovaj to prevleklo, izvezalo i kad bi se doneslo doma, bilo ovak recimo pol žakleca je bilo brašna, onda bi se poleglo i onda bi se još malo rasteplo da se posuši i da se brašno ne zažukne jer će ostane vruće onako nakon... Samo je taj žaklec u minijaturi nisi rekla. Ne, tu sam je unutra držala suhe jabuke. Ali sam htjela pokazati da je žaklec bil na vek beli i da se na vek držalo do čistoće. Je, i da se... samo je bil veliki. Je, jer bil je još od ovakvog materijala. Rekli da. Smo, kuruza je nekad rasla po našim poljima, ali uz kuruzu je rasla i konoplja i sirek, od sirka su se delale mekle, onda je bil tu u bivanjcu stari onaj repec i onda bi on delal mekle, a od ove konoplje su se delale, poslije su se delale ove plafte domaće i žakleci domaće. To se lijepo poželo, ovo. Konoplja, aha. U snopiće, da. Onda smo otpelali na črnec. Aha, vi ste na črncu to. Na črncu, tri tjedna se namakalo u vodi. Na market. Onda smo donesli domov. Onda je to mama tukla, onda je ves češljala, onda se to prelovo. Kad su se prele niti, u Bistri je neki delal. Tkao je. Prejel po prejel, to si. To ne bi leđa nikdar svrbele kad spiš na tom. Ja. Ali, ja sam to probala. Ja sam dobila takve plakte. Ti si bila, imali ste bili bogati. Ja moraš si mislit kako smo bili bogati kad mi je mati iz svoje skurene hiše ispod Velebita donesla svoju dotu. Joj, tvoja je mati. A isto je tak bila fina. A to je moja mama ni mogla dotu donest kad je bila mala. Dok je mama hmrla, onda je mama druga opremila. No vidiš, ali htjela sam još povedati, kad sam dobila od moje Mirjane ovak komad toga lepoga platna, rekao, kaj bom ja od toga napravila. I onda sam se zmislila, pa nekad su deca školu nosila ovakve torbe i unutra bi bila pločica i možda knjiga i jabuka i na rame i išlo se u školu s takvom torbom, pa sam vam to htjela pokazati malo ovak. Za uspomenu, sad dobu to više nosim ili ne znam. I sad su si moželjne takve. Muzej. Pa čekaj, možda se dogodi čudo pa za etnografski muzej u Zaprešiću napravimo. Budu, nekaj se to pripoveda okolo. Gdje si čula? Da popjev crkvi. Ti si petokušna. Nisi mi znala. Sad si se smislila. Sad se ona zmisli svega lepoga i tak sam, meni je to, njoj je to smiješno i ne smije me pogledati. E, sam ja to kriva. Nisi me, sjetila si me se kak sam klečala tam pred oltarom. Dobro je. Da, inače kad se tiče klečanja, nekad su djecu isto znali kaštigovati kad su bili trdokorni, pa
dana i malo vred dene i onda su i deli na kuruzu klečar. Je li nekdo od vas klečal na kuruzu? Ja. Tako si bila. Ne. Ja, zato sam se toga smislila pa sam vam to donesla. Da. Onda, kaj se delalo sve od mele? Kaj bi se delalo? Smuhalo se, kak se moglo, kad ti si imao kaj? Da, dobro, imali smo kuruzu, imali smo kuruzne mele. Žgance. Malo soli, vode. Aha, i malo te namazni. A do se zmisli žgančevice? Kaj je žgančevica? Neko se zmisli, neko samo priča o njom. Aha. Ako zna. Ako zna. Dobro. Ništa. Kaj je tu? Je, znači, žgančevica je najfinije jelo. I zdravo. I zdravo. Naše ženske morale su delat puno, ali su isto tak nosile mlečno u Zagreb i onda bi morale čuvati sir i vrhnju i mleko za gospodu tam. I su išle šestakom Zagreb i odnesle su konte i s devetakom su se vrnile domov. I onda kaj još bilo za potrošiti, za pojesti, bilo je žgančevice. To je ona juha, tera je ostala od žgancov, jer kad su se žganci kuhali, onda se delo više vode i onda bi ta juha postala onak lepa, staklasta, onda bi ona bila gusta. Onda se to odlilo. Aha. I žganci su se... I sad kako je ovako jesensko doba, sad se kolinje, kolinje. Kad su bile prije kolinje, ja ti bom od sebe pripovedala. Moja mama delala je za gospodu, kako velim, bila je na fakultetu, svi su znali da je ona slobodna, da može da svakome nekaj napravi. Prali smo veš za svu gospodu, od gospodih gospođama. I onda kad se je zaklalo, onda trebalo dati ovomu komadić finog mesa kao onomu, onda na kraju su ostale papki, rep i buha. I gubec, niš drugo. Kad je trebalo nekaj poštenoga, pošteno su se gospoda dobili, jer su nam celo leto dali, zato kad smo fest delali. Tak je bilo. Tako je bilo, da. Prenes nemaš niti pajcekov, niti kulinja, niti... Nemaš niti papkov, ali niti... A jezik je ostao za novek. Jezik je ostao. Još sam vam neke trebala povedati. Pa povedaj. Ovu moju pajdašicu. Da, osim kad je kumovala romobilu, ona vam je inače, veli ona šnajderica, ona, sve kaj god je trebalo napraviti, pokrpati, proširiti. Nema je svet, tu je. Da. Ali, iako je maštovita bila i napravila vam je mondure, one kaj nosi put Jelačić, one dolavice, one plave, lepe, one ona zašila za svojim rukicama, tak da znate. One kaj imaju tri... Partice, da. Tri partice. Da. To su najljepše i najmilije. Tako da ne pozabim, jer sam si mislila da to moram reći, da ne mislite da je ona samo ovak obična ženska, da je ona jako pedantna. Sve mora biti onak, zašila bo sve od kaputa do kostima, do šosa. Došla sam do pjevačkog društva, možda neko pozna, neko ne, pokojnu Veru Macan. Aha. Neko se je sjeća. Je, s nama je pjevala. Ona je bila punašna ženskica, rekla je imam penes koliko hoćeš, ali cijeli Zagreb sam prešla, ja si ne merem kupiti ništa lepoga, ja moram ići na svarbu u Zelinu. Ja gledam, tak mi je bilo žal, a još sam delala. Aha. I ona, ja velim, pa hoćeš Vera da ti ja nekaj zašijem, pa te budem lijepo zašila, kupi si materijal kakav god hoćeš. Rekla mi, kaj si ti mene za zajebavat dela. Nemoj me zajebavat, imam dosta svega toga. Ja li ozbiljno ti govorim, ti si kupi, ja ti bom napravila. I stvarno sam joj, ja sam njoj napravila, da je frizerka ju je našminkala i pita Vera, pa gdje ste si to tak lijepo, sve kad vam tak paše. Ona je, bila sam u Zagrebu u jednom butiku, nije htjela povedati. Nije htjela po susede,
susede smo. Nije htjela povedati, onda, a ja išla sam na frizuru. Često, sad nemam, sad imam tri glake u sedam redova, a kaj se sad moram pomoći, ništa. Čuj, tak je, hvala Bogu da si znaš rube zvezat kako treba i to ti je prava. Odlično. Sva.